Inicijativa za ovaj događaj potiče od samih srednjoškolaca, tačnije od dvojice srednjoškolaca koji imaju 17 godina i aktivnih, zapravo može se reći, srednjoškolaca koji već negdje plivaju kroz vode aktivizma, ali su rešili da pokrenu malo svoju generaciju, malo da ih umreže sa organizacijama. Danas pričamo o neformalnom obrazovanju, odnosno o formalnom i neformalnom zajedno i da li oni mogu zajedno, ne mogu zajedno i da li trebaju zajedno ili ne trebaju, tako da smo odlučili da koristimo metode neformalnog obrazovanja, tako da danas srednjoškolci pričali kroz barometar stavova, iznosili svoje stavove, odnosno na određene rečenice davali svoje stavove. Sama konferencija koja je bila 9. maja, zapravo pitanje jeste bilo da li učenički parlament postoji. Nikola i ja smo na neku ideju posle same konferencije došli da organizujemo baš ovakav neki tip događaja jer smo primetili da nam zaista ovako nešto fali. Nas dvojica smo došli sa jednom malom idejom, a zapravo smo je toliko razradili da mislimo da su stvarno svi zadovoljni i da vide važnost i potencijal ovog pitanja. Naravno, ne možemo sve promeniti odmah, ali možemo promeniti korak po korak, zato je nama cilj da se ovde ne zaustavimo, nego da nastavimo dalje i da nam ovo bude samo prvi korak koji bi sledili. Sam događaj veliki odmor u centru bio je realizovan kroz dva dela. Prvi deo je bio neka vrsta debate kroz barometar, gde smo imali određene tvrdnje prema kojima su se učenici određivali da li su protiv ili za tu tvrdnju i na osnovu toga njihova mišljenja i uverenja smo prvo saslušali. Nakon toga sami predstavnici formalnog i neformalnog obrazovanja imali su priliku da takođe kažu šta oni misle o toj tvrdnji i odgovor koji su odmah videli od strane mladih, kako su se mladi odredili prema toj činjenici, kako bi moglo da se promeni. Pa smo tako imali mnogo praktičnih primera gde smo shvatili u stvari gde su rupe i na koji način mladi sve više mogu da se uključe u neformalno obrazovanje i sve više da se osamostaljuju i da organizuju što više događaja koji bi doprinosili cijeloj zajednici. Nakon toga imamo drugi deo događaja u kojem smo se trudili da okupimo što više organizacija koja se bavi neformalnom obrazovanjem kako bi mladi koji dođu mogli da se uključe u njihov sam rad, pre svega da saznaju koje su to organizacije i nakon toga i da se uključe u njihov rad jer mislimo da mladima i nisu toliko dostupne te organizacije i to je jedan od glavnih razloga zašto smo i ovo danas organizovali. Tako da smo negde došli do zaključka da je škola ta koja je zapravo mesto na kom oni trebaju da se informišu o prilikama koje postoje za mlade, bez obzira da li oni dolaze iz formalnog ili neformalnog sveta obrazovanja. Ali ono što ja mogu da dodam kao neko ko radi u OpenSu i predstavlja OpenS jeste da je OpenS uvek otvoren za razgovor i da mladi ljudi dođu do nas, posebno što smo sad u omladinskom centru koji je uvek otvoren za mlade. Tako da ono, svakim radnim danom i vikendom, tako da oni mogu da dođu uvek ili da nam pišu ili da zovu. Tako da na kraju krajeva i ovako smo, i ova akcija je nastala zapravo tako, na jedan telefonski poziv. Tako da uvek informaciju možemo da pružimo, a često pomognemo i kreiramo čitavu ovakvu aktivnost.